Svi su pjevali, samo ti nisi pjevao. Samo ti si se tamo desno nešto motao i nisi pjevao. Ili? Ne, dva. Sve je bilo dva, možda nešto tri, ali više manje dva, tri, to je bilo to. I to je bio prvi šok za mog obitelj. Kažem ja, sjedi ti u auto i idi na GLS. I kaži na GLS-u, za mjesec dana ćemo mi poslati 300 paketa dnevno. Ako nešto radiš, to trebaš biti ti. Sve stvari koje čitaš, koje se naučiš, ne trebaš u tom trenutku. Ponositi u svoj život. Da. Dobro nam došli gosti na kanalu Vaš mentor. Danas sa mnom ovdje gost Tilen Gašpršić, direktor i sa svojom partnericom suvlasnik preduzeća 2Digit d.o.o. Tilen ima više od 8 godina u e-commerce-u i više od 13 godina iskustva u digital marketingu. 2Digit kompanija se može do sad pohvaliti da je u prvih 5 godina došla do 20 miliona euro prihoda, što je zaista nevjerovatno, znači od 0 do 20 miliona u samo 5 godina, svaka čast, i dnevno pošalju oko 2500 paketa, a do danas ste poslali već od milion paketa, ako se ne varam, je li tako? Da, tako je. Hvala ti, Sandi. Dobro nam došao. Sa ovim introtom sam siguran da će ovaj podcast danas biti nevjerovatan. Hvala što si uzeo vreme za naše fanove da im ispriča svoje iskustvo. I danas baš ti preuzimaš tu ulogu mentora umjesto mene i nadam se da nas nećeš izneveriti. Pa neću. Da, tako je. Hvala ti na tome. Ovo je prvi put za mene da sam u ovakvom stilu odaje, intervjuja, podcasta, kako se kaže. Tako da, kad si me nazvao da bi došao, ja sam rekao, pa ne znam, pa hrvatski i to jezik malo, zato što dolazim iz Slovenije, ne pričam baš dobro na vašem jeziku, ali evo, potrudit ću se i to je to. Ako napravim neku grešku, molim te, ti samo kaži, e, to je tako i to je to. Naravno, hvala na hrabrosti. Kao što je Tilen rekao, on nije domorodni pričatelj tog jezika, nego je dolazi iz Slovenije, tako da ja ću tu pomoći. Ali ja predlažem da idemo nama dalje na prvo pitanje, ako se slažeš. Ajde. Za početak, Tilen, reci nam šta je zapravo 2Digit, s čim se bavite u preduzeću i šta uopšte radite? 2Digit je obični e-commerce, šaljemo pakete, to su proizvodi koji su za široku potrošnju. Znači, možda u e-commerce-u zna to kao general store, ali ja general store ne volim tako, zato što nije to neka riječ koja je... General store zvuči tako jednostavno, ili nije. Tako da šaljemo ove proizvode, to su svi proizvodi koji se dobro prodaju, ali... sada jednu godinu i pravimo neke brendove. To imamo dva brenda. Jedan brend je za magnetne trepavice. Ovo je baš na početku ovaj brend, ali imamo jedan brend Bull Clash koji je za maskaru. I ta maskara, ovu maskaru prodali smo više od 100.000 paketa, tako da... Znači, samo da razumijemo tačno, 2Digit se u stvari bavi sa prodajom proizvoda za koje vi mislite da će se dobro prodavati, nađete suplajera, istestirate trg da li se to zaista prodaje i onda preprodajete to na vašim stranicama koje sami napravite i neki marketing usto radite, a u zadnje vrijeme ste sad počeli i takozvani DTC svoje brendove, direct to consumer brand, gdje najvjerojatnije se to ide za neke private label opet i nađete kompaniju koja proizvodi za vas po vašim željama vaš brend i vi ga samo dalje onda preprodajete, je li tako? Da, tako je.
Više manje svi produkti i proizvodi su iz kineske, ali kako smo mi to počeli raditi? Mi smo uvijek prodavali proizvode koji su bili, ne znam, nisu imali baš dobar kvalitet, ali su se vrlo dobro prodavali. Tako da smo rekli, šta ovaj proizvod, recimo magnetne trepavice, puno smo ih prodali, sa kineske smo ih donijesli. Koliko je to puno, ako nije tajna, od prilike? Na ovom levelu, kad još nismo imali brenda, prodali smo više od ne znam za trepavice tačno, ali za maskaru znam da smo je prodali više od 10.000. A nije bio brend. Da. I onda smo rekli, pa napravimo brend. Zašto ne bi napravili brend i imali neku prednost? Dodanu vrednost na taj način, da. Da, tako da smo kontaktirali naše ljudi na kineskom i promijenili smo neke ingredients, sestavine. Aha, znači prilagodili ste proizvod vašim potrebama? Da, ne našim potrebama, nego od naših kupaca, da. I potrebam Europske unije ima u kozmetike. Zakonima, da. Da. Tako da onda je to otišlo u neke nove levele, kupili smo ih iz kineske, smo ih donijeli negde, ne znam, u prvi put je bilo 20.000 možda i prodali smo ih nakon, ne znam, 2 mjeseca ili nešto tako, bilo je vrlo brzo i onda smo naručili veći i tako više, da. Više, dalje. Dobro. Odlično, Tilan. Ja mislim da je to odličan opis, znači samo da ponovimo. Naručujete neke proizvode koje mislite da će se dobro prodavati, najčešće je to u Kini, nekad sami napravite svoj brand, nekad samo preprodajete u masovno to, napravite svoj sajt i onda sa direktnim marketingom nekako pravite prodaju, ali do toga ćemo još doći kako i šta. Da. I to je u 5 godina, znači, rezultiralo u nevjerovatnoj rasti, znači od 0 do 20 miliona eura samo u 5 godina. Sad je više. Ako govorimo od 0 do, onda govorimo o 30 miliona. Sad. Već? Da. Opa, svaka čast. Ali ako govorimo u prošle godine, 21, onda govorimo malo manje od 20 miliona. Aha. Znači, u opa 2 mjeseca već ste zaradili 10 miliona, otprilike. U januar i februar? Ne. U januaru, kako se kaže na januar. Vašom... Januar, okay. Znam, ove mjeseci su neki koji su imaju sasvim druga imena. Da, u januar smo zaradili malo manje od 2 miliona. Ali sad februar biće više od 2 miliona. Da. Zna se da januar nekako mrzu hladan mjesec, pošto se decembra puno više troši, pa onda dođe... Pa to su neke... Mitovi. Nisu mitovi, nego možda u nekim drugim nišama to postoji, ovaj stvar da januar biće taki mrzli mjesec, ali u našoj niši nije tako. Mi smo do sada, ja... Ne znam tačno, ali više manje svi januari su bili bolji ili isti nego decembar, kako super, se kaže. Super. E sad kad znamo malo više o kompaniji, ali ne znamo ništa o tebi, Tilan. Tako da molim te, reci mi, ko je Tilan, kako je bio Tilan, ko dijete, jesi bio good boy, bad boy i kako je to onda došlo da si sad sa, koliko imaš godina uopšte? 34 ili 33 godine. 88 letnik sam, pa, to je. Da. Neko će sračunati. Da. Vi, ajde da pišite u komentari koliko imam godina. Napišite mu mail da zna. Da znam ja. Da. Ajde, ko je Tilan? Da, to je jedna dobra priča. Malo sam... Upao, I hoped da ćeš me pitati to, zato što
Možda malo američka priča, znaš, ono standardni američki kako svi počnu, ali nije baš američka priča, nego slično američki priči. Tako da uvijek kad sam bio dijete sam bio malo drugačiji. Majka mi ne znam koliko nazad, 10 godina nazad, kaže: znaš ti, kad si ti bio u dječjoj vrtiću, svi su pjevali, samo ti nisi pjevao. Samo ti si se tamo desno nešto motao i nisi pjevao. I to ti nije bilo u interesu. Svi su nešto radili, samo ti nisi to radio. I majka kaže meni, tada sam ja saznala da ćeš ti biti malo drugačiji od brata. Brat ima više godina nego ja. Stariji od tebe, da? Starije od mene, da, 5 godina. Tako da ja, već su u vrtcu saznali, ali nisam siguran da su bili pripremljeni šta će se desiti. Da. Tako da ja u osnovnoj školi, ne znam, ali ako... Isto je osnovna škola. Osnovnoj školi. Prvih 5 godina sam bio smo živjeli na Prulama. Tam sam bio ja, sve 5, 4, vrlo pridan... Dobar dečko, glavno. Dobar dečko, da. Onda smo se preselili u Šentvit i tamo sam postao taki... Bad boy. Puno smo se fajtali. Tukli smo se, puno, da. Znači, sileđija. Da. I svi profesori su... Baš nisam bio popularan između profesora. Nisu te voljeli, znači. Da. A znači, sigurno nisi ni bio neki dobar učenik, bi rekao, ili? Ne, dva. Sve je bilo dva, možda nešto tri, ali više manje, 2, 3, to je bilo to. I to je bio prvi šok za mog obitel. Aha. Zato što majka je uvijek bila pridna i sve da. 5 i sve 4. I jedna stvar koja je bila je da je majka hodila na istu osnovnu školu nego sam ja bio. Tako da su svi očekivali, pa isto i on će biti ta kakva je bila. I neki profesori bili su isti. Znali su te, a ti si taj mali od tebe. Da. Tako da to je bio prvi šok. Otac je, možda sam ja malo bolji otac nego sam majka. Aha. On je bio malo viši upornik nego ali... Znači, bacio se na tatu. Da. Tako da to je bio prvi šok. I onda je došla srednja škola. U srednjoj školu isto. Ovdje ću malo dugo pričati, zato što imam... Dobro, mi volimo to da znamo ko je Filan, da znamo kakvi je background dobar za nekog uspješnog preduzetnika. Da, u srednjoj školi ja sam, ne znam šta se desilo, ali puno sam se bacio u video igre, da. Specijalno u prvom letniku, godine, da. I... Ove video igre, znaš kako je, nisam bio baš popularan između kolega i nisam bio popularan između profesora. Tako da sam bio, postao sam malo introvertiran, ali to nije moj naravni... Nego te društvo prisililo to, je li? Da, možda. Sam se prisilio to, ne znam. Da. Tako da, ja, prvi letnik, ja sam... Nisam, zato što sam igrao puno video igra, nisam baš hodio u školu puno. Nisi išao u školu, da. Tako da su me bacili iz škole. Izbacili su ti iz škole? Da, izbacili su me iz škole i rekli su vrati se kad drugu godinu i vidjet ćemo šta ćeš tada. I to je bio neki moment koji ja mislim da je u mog životu promijenio sve.
za obitelj je bio to jedan moment koji sam mislio da je sve otišlo Ošo u ku. Nam sine. Da, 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 tako da drogira se, nisam se drogirao, ali drogira nikom se. Nikom očima je tako ispala, da. Da, da, da. Bilo je vrlo, vrlo teško. I znam da je bilo teško i za obitelj, zato što to nije bilo nešto što... Mi se oni ponocili s time, pa da, je šok za svaku obitelj. Da, da, da. Ali otišao sam u neki, to je bio kao varstvo, popol danska škola, tako da za one koje izbacio i koji ne napravio letnika, oni imali su neki program u kojeg može da... Kao večerna škola, samo da je popodne, znači. Da, da, da. Baš je to tamo zato da ja kad sam bio bacen iz škole, da nisam bio kući i... Da ne bi još gore bilo poslije. Da, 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 tako. I to je bila isto jedna vrlo, vrlo dobra lekcija, zato što sam tamo počeo brati... Čitati knjige. I to su bile knjige kao ne znam, Robert Kiyosaki, Bogati otac, Revni otac. To je bila prva knjiga. A i te je bila prva, i meni je bila prva. Da, prva knjiga. Ja mislim da je to bilo ovdje u Sloveniji od tada, da su svi, da je to svima došlo na mizu koji su htjeli čitati ovakve stvari. Puno sam čitao ovo Tony Robbinsa, to mi je bilo isto, da, da. Bodo Schaefer. Kako si tad imao, ti 16 godina, tako nešto, 16-17 godina? Ne, ja mislim da manje, da je bilo 15. I koju srednju školu si upisao, to nam nisi rekao? Elektrotehničku. Ovo, to je bilo ono, baš perspektivno. Ma nije bilo perspektivno, o tome ću još pričati. Ne, to je bio, ja mislim da ovaj sistem škole koji postoji više manje u svim zemaljima po Europi i po svijetu, da je sasvim napačen. Pogrešan, da. Zato što, gledaj, imaš kad neko dođe iz osnovne škole, imaš dva tipa ljudi. Neki ljudi ide na gimnaziju, to su ljudi, i ništa narobe. To su ljudi koji sasvim ne znaju šta će raditi, samo bili su 4 ili 5 učenici, da, i jedan u gimnaziju. Da. I otišli su u gimnaziju. Imaš malo bolje i malo slabije. Gimnazice, da. Da, da. I onda imaš srednju školu. Koja je... Sve što nije gimnazija. Znači... Sve što nije gimnazija, da. Tehnički. I tamo imaš opet dva tipa ljudi. To su ljudi koji već znaju šta će raditi u životu i to je odlučeno. Ili oni će biti, ne znam... Inženjeri, doktori, to. Imaš tak ljudi kao sam bio ja. Niko me nije htio na gimnaziju zato što nisam imao dobrih ocena, da. Ali svi kolegi otišli su na elektrotehničku školu. Zato što onda sam ja rekao i ja idem na elektrotehničku školu. I već u prvoj godini svi su saznali da to nije za me. Ja sam uvijek pravio, svi su pitali tada, ali ja mislim da je to bilo samo pitanje. Ništa nije bilo da bi se nešto promijenilo, samo oni pitaju. Kaže, pitajte ga šta hoće i onda to je to. I pitaju se šta hoćeš. Ja sam uvijek kazao, ja bi htio biti programer, developer. Zašto developer? Zato što bi htio napraviti nešto da bi onda mogao to prodavati, neki softver ili nešto tako. To mi je bilo, kompjuteri su mi bili... Sigurno, zbog igrica malo i sve to. Da, zbog igrica, zbog ne znam... Pa tada je to bilo in, tada su se kompjuteri, znači, to je bilo još relativno nova stvar. Pa znam da jedan put majka donijela je prvi kompjuter u stan, prvi kompjuter smo imali već puno nazad, kad su bili oni Commodore i to. Da, da. Ali
donijela je kompjuter, to je bilo, ne znam, ja sam bio sedmi, ne, da, možda prije, možda kasnije, ne znam sad tačno. I, dobro, otprilike. Da, donijela je kompjuter i, i kod, kod naše kuće majka je bila ona koja se bavila s kompjuterom. Zato što je i, i u radu... Aha, u poslu se s tim upoznala. U poslu, da, da, da. Ali to se, to se hi, baš hitro promenilo. Zato što ti sam, postao IT guy. Da, ja sam postao IT guy. Ja sam prvi, prvi put kad je neko formatirao računalnik, instalirao Windows i tako, to sam bio ja. Tako da to, to se osjećam tako dobro ovog trenutka kad sam ja ovo, ovo napravio. Znam i gdje je bio, u kojoj, u kojoj sobi, da, sve, da. Sve, sve mi je to jasno. O kime sam govorio? I kako posliješ došla ta priča? Ti si išao večernu školu, tamo si počeo čitati, ali jesi završio tu srednju školu onda? Da, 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 jesam. Jesam, ali, ali ovaj, o, da, govorio sam o, o kako ti kaže, o šta, kažem ja, hoćem, hoćem biti developer, to do do, hoćem prodavati ove software, ali onda ništa. Ništa se nije promijenilo. Kaže oni meni, ti ne, mogu, ti ne možeš na, na, na srednjoj školu za, za, za informatiku zato što nimaš dobrih ocjena. I tebi onda sve palo u vodu. Kakav onda... ti je to način? Ja neću biti elektrotehnik, to mi je... I još danas ne znam šta to je. Možda sam nešto naučio kako promijeniti... I to je to. Pa to bi naučio i... i na YouTube-u, ja. Da YouTube ili kući, ili ne znam. I to te, to te život nauči, ne znam. Ali ne mogu biti informatičar zato što nemam ocjena. Zato što nisam dobar u matematiki. I nama su ti svi snovi tata srušili zbog drugih. Da, da, praktički, ba, pa ne, ne bih, ne bih bio tako kritičan zato što, zato što se je desilo, što se je, sve, je, sve se je na, na kraju, ali nismo, ipak nismo na kraju, ali sada je dobro, da, sada, da, je, da. Sada je dobro i to se kaže kao dobra stvar. Ja mislim da će biti uvijek to dobra stvar, da. Ali možda, možda bi, možda bi zemalje producirale više, više ljudi koji, koji napravi ili... talentovani ili koji napraviju nešto više, koji nije, nije to muz da su svi, da su svi direktori, poduzetnici, to, ali talenti i... za sve stvari, da, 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 razumem. Zato što, zato što oni su, oni su tada su kazali treba znati matematiku. Pa šta, kompjuter su već napravili, ne, ne trebaš ti matematike. Nekom trebaš računa. Da, da, i ako neš, kada nešto hoćeš da, da, da napraviš, to ćeš napraviti. I tako da ja u srednjoj školi, ja sam bio, ja sam uvijek, uvijek sam i tada govorio da, da to nije pravi način ka, kako se to, kako se to radi. I zato nisam bio baš popularan između profesora. Da, da. Da, ali u, u nekim, nekim predmetima, predmetima, da, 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 sam bio okej. Okay. I, i to je zato što su bili profesori okej. Okay. Pa to je više puta bude tako, da, da. Ja, nije, za primjer, imali smo geografiju, predmet geografije. I profesor tada nas naučio kako, kako se učini potres. Stavio je 5 stola ukupno i puni šuz brcnu u, u ove stole. Fudbal, znači. Da, da, fudbal. Svi smo bili, šta je sad, šta je sad bilo. I, i ja mislim da svi kad su bili tada na, na ovom predmetu, sad znaju šta su tektoničke ploče. To je to. I onda, onda smo bili u, u isto informatiku, 5 uvijek, čudno, ali nisam informatičar, ne mogu biti informatičar, ali najbolji u, u informatiki na školi. Matematika 1. Kaže meni profesorica matematike na kraju srednje škole, kaže, Tilan, ja samo upam... Želim jednu se. Stvar, nadam se, želim nije prava beseda, nadam se, da, nadam se da te niko neće
više učit matematike. I to je bilo zavet, to je bilo za tako, tako, to je bilo grdo. Gadno, da. I danas, ako gledaš, imam u svog radu to sve što više radim, matematike više matematike nego geografije. Da. Ne trebaju mi tektoničke ploče ništa, ali puno mi treba kako računati procente, kako, ne znam... Da, to je non-stop matematika, financije su... Kako poresi i sve da. To je sve treba, to su sve neka matematika. Ne trebaju mi, ne znam, koren, kako da, se kaže. Koren i integrali. Da, to mi ne treba, ali neka više matematike nego geografije. Tako da, ja završio sam srednju školu, to je bilo vrlo teško, ali sam završio. Fakultet? Otišao sam na poduzetnički fakultet. To ti je... Za preduzetništvo, ali da, nije da. Ekonomsko Ljubljani? Ne, nije ekonomski, to je privatni fakultet. Gea Kolić, da. Ja ću me pravi reklamu. Ma nećemo. Biće bif. Ja. Da, na Gea Kolić sam otišao. Prvi letnik, super. Dobri kolegi, ukupno smo se učili, sve na praktičkim primjera. Evo sad radim reklamu. sve na praktičkim primjera. Ali došao je neki trenutak u... ja sam završio prvi letnik. Imao sam... Mislim da mi je ostalo neke dva ispita. Da, ali završio sam. Otišao sam u drugi letnik. Da. Ali počeo sam raditi u jednoj marketing firmi, da, kao tržnik. Da. Za Google AdWords, to je Google Ads, da. I tada sam se upoznao sa svo ovo industrijo. Sa svom industrijom na tom, da. Da, tako da sam u drugom letniku, zato što sam i imao neke svoje projekte, zaradio nešto pare. Već? Nisam, to su bile, ne znam, bilo je nešto, nije da, bio da, da bi, malo, da, da. Bi, da. I tako da sam odustao u drugom letniku i već danas sam, mi otac je tada mi posudio za kapital za drugoj letnik škole. Za drugu godinu, da. Da, i već danas sam mu, ja mislim da sam mu dužan. A još mu nisi vratio, da? Ma nisam, nije nikad ti pitao, tako da, ajde otac, ako ćeš gledat to, vratit ću ti. Pošalji račun. sad si može kupit nove golf palice. Bila dobra investicija. Da. Nikad nismo i bili u našoj familiji, ja ne dolazim iz revne familije, to je treba znat, nisam tipična američka priča. Znači ne dolaziš iz siromašne familije? Siromašne familije, da, ali ne dolazim i iz bogate familije. Nešto, sredina zlata. Da, možda više... Malo više nego sredina, da. Da, malo više nego sredina. I nikad mi obitelj nije rekla da nešto ne mogu imati ili nešto tako. Dobro. Nisi čutio tog falenja? Da, ti nešto... da. Ako sam nešto htio, to mi je bilo pruženo, da. Pretty much... si dobio, da. Da. Dok nisu bile neke drage stvari. Da. Isto su mi kupili prvi kompjuter, možda i drugog, ne znam. Za drugog sam mislim da prodao neke delnice. Dionice, da. Tako da... To. Ok, sad si baš detaljno ispričao tu detinjstvo, što je super, a koji je Tilan danas? Sad je prošlo jedno 15 godina od tog doba i više. Koji je Tilan danas? Čim se bavi Tilan uz to što si direktor? Tilan danas imam... Ja mislim da sam dobar otac. Da, imam. To mi je nešto, evo sada, 2 godine i po, to mi je nešto što mi je vrlo bitno. Vrlo bitno u životu i
bavim se golfom. Aha. Prije 7 godina već sam počeo igrati golf, ali sam onda nisam, to je bilo jednu godinu tada i onda sam nehao, kako, prekinuo sam, i ne znam, prije pola godine nazad sam majka je nešto tukla tamo na igrištu, mi smo bili ja, Maja i Tristan je moj otac, Maja partnerka, i ja sam rekao, ajde da ja malo opet. Išlo mi je dobro, tako da se kažem, ja za 3 dana ja sam imao trenera, tako da imam sada evo i trenera dva puta tjedenski. Sedmično igrate, da. Na, i to mi je sada. Znači budući Tiger Woods, kažeš. Ma, ne znam ako Tiger Woods i... ali... No, imaš sad 2 šanse, ili žene ili golf. to ona kaže, ne. Sad je u dva digitu takva situacija da si mogu uzeti malo više vremena, tako da to ne influence upliva. Utiče. Ja, tako na Maju i na Tristana i na firmu. Ali možda će onda kazati to malo drugačije, ali... Da. Pa imaš tu sad slobodu da si uzmeš fraj kad doćeš, pošto si uspostavio firmu da radi ko motor, imaš ljude što radi umjesto tebe i nekako funkcioniše i kad ideš za par dana da nisi tu. Što mislim da je cilj svakom preduzetniku da to stvori. Da. E pa odlično, Tilan, reci mi, prije 2 digita sigurno su bili tu neki pokušaj biznisa. Tako, da. Možeš malo više reći, je li bilo neki failova, je li bilo neki uspeha prije toga? Ja mislim da su da su svi failovi uspjehi. Više su failovi uspjehi nego su uspjehi. Dobro rečeno. Tako da, da, puno je bilo failova. Imali smo ovu agenciju. Kad sam završio raditi u ovoj marketinškoj agenciji, napravili smo mi agenciju. A, svoju agenciju? Da. Isto. Kao gdje smo radili, napravili smo svoju agenciju. I to je bilo, i bili smo 3 co-founderi, ali vrlo brzo je to završilo, ne znam, 2 godine. Ja mislim da je tada vrijeme nije bilo pravo da. Danas dosta ljudi zna što je to Facebook Ads, što je to Google Ads, svi, više manje svi to znaju. I mi smo tada to prodavali i svi su, to su bile neke firme koje se bave, ne znam, sa parketima i računovodstvo, kako se kaže, accounting, yeah. Da. Accounting, take male firme koji nisu znali šta to je, ali prodavali smo nešto, nije bilo to. Da. Danas ako gledam nazad, ako bi imali agenciju sada, bilo bi drugačije, zato što ljudi poznaju šta je to performance marketing, više se radi na rezultatima, puno lažije je raditi rezultate. Lakše, da. Ali završili smo to priču nakon 2 godine, ništa nismo, nije bilo previše minusa da bi to bilo nešto da sam... Da vas oteži previše. Da. Tako da sam... Nakon toga sam počeo raditi u Senzilabu i u Senzilabu to je bio moj prvi put kad sam se zaposlili. Dobro bio sam putem SP-a, to je. Aha, to, da. Ali kada sam se upoznao sa e-commerce-om, to je bilo prvi put kada sam se upoznao sa e-commerce-om. Znao sam šta je e-commerce, ali više manje sam znao šta je to affiliate marketing, šta je to digitalni marketing, nisam baš dobro poznao e-commerce-a. Tako da sam se zaposlio u Senzilabu, to je firma koja prodaje
prehranska dopolnila, da, to so vitamini i weight loss i take stvari. Tako da, tam sam imao šefa, Rok Hrastnik, on je Boki Batina slovenskog e-commerce-a, ako se kaže, stari prdac, kaže on sebi. Ja kažem sebi star prdac sada i on je nešto više starišina, da, da, ili ne da, znam. Da. General. General, da, da, da. On je bio, tada je bio moj mentor. To sam ja sada saznao. Tada nisam znao da je on bio moj mentor. Tada je on bio moj šef. A sada, ako gledam nazad, on je bio moj mentor. Koliko si se naučio od njega, da? Puno, da. Ne znam zašto tada nisam prihvatio da je on moj mentor. Možda ego ili to. To je jedan savjet za sve da ako se negdje zaposlite i imate nekog šefa, uvijek trebate ovog šefa poštovati. Ako se vam nešto ne sviđa što radi i što, ako to nije ne znam nešto ono da je ilegalno ili da, to, da. Trebate iskomunicirati. Ne, ja mislim da ne. Ja mislim da trebate raditi zato što ste se vi tamo zaposlili, zato što vjerujete u tog čovjeka. Čovjeka, da. Da. I on je već nešto napravio. Vi baš niste, zato što ste tamo, ne znam, vi ste tamo zaposleni. Tako da, to je jedna stvar koju ja nisam tada poznao, da ako imaš nekog šefa, mentora, kad ti mentor nešto reče, ako se ne slažeš s mentorom, trebaš to upoštevati. Da, pa zna se ko je gazda i tu da, na šta. Da, zato što on tebe uči. Da, da. I možda tada ti to nije logično, zato što te je to naučio ili zato ti je nešto rekao, ali putem, ne znam, 5-10 godina saznaš da je to bila jedna dobra stvar. To sam ja slično isto doživio, znaš, kad sam došao posle fakulteta, kad dođe neko, ja sam pravi ekonomski fakultet, kad dođe na prvi posao, onda vidiš te mlade glave, kako misle da sve znaju, kako oni misle, sad to moramo tako, to moramo tako, to moramo tako. I ja sve dok nisam otvorio svoju firmu, nisam skužio baš to o čemu ti sad pričaš. Znači, onda tebi dođu takvi ljudi koji su samo došli iz fakulteta, nema nikog iskustva, ali oni bi tebi solili pamet, a ti si tamo sa, ne znam, 10 godina iskustva, sve si to već probao, i ti kad kažeš ne želiš da gubiš vreme da mu objasniš zašto je tako, ti već znaš. I potpuno te razumijem. Tako da, nakon Senzilaba, tam sam bio, ne znam, godinu i po ili dvije godine, otišao sam u Kolumbiju. U Kolumbiju? Da, za tri mjesece sam bio u Kolumbiju. U Kolumbiji. Upoznao sam neko djevojku tada, ali to nije taka baš priča, zanimljiva priča, ali zanimljivo je to zato što sva sa kolegom iz Senzilaba, to je bio developer na Senzilabu, CTO, kupila jednu aplikaciju koja se zove Messenger, i ta aplikacija je nakon toga, mi dva sva je kupila, mi smo je kupili, i po mjesec dana kad smo je mi kupili, ova aplikacija je eksplodirala. Imala je, ne znam, više od 10.000 instala, downloada dnevno, i sada ima više od 10 miliona downloada. Ne znam tačno koliko downloada. Tako da smo sa ovom aplikacijom otišli u ABC akcelerator, to je akcelerator u Sloveniji, da. Da, to je bio prvi batch ABC akceleratora. Ali sa Miha se je zvao ovaj partner, da, sovlasnik. Nisva imela, bila sva sasvim drugačija u svim pogledima sva bila. I neki ljudi koji su različiti,
To je dobra stvar, ali u nekih primjera to baš nije ako dobro. Ako možeš raditi jedan sa drugim je ok, da. Ako se ti toliko različite da se ne razumeš. Da. Zato sam ja tada prodao dio svog deleža u toj firmi, da. I Miha je ostao na ovom projektu, ali prije 3 godine on je pao u smrt na jednoj gori ovdje u Sloveniji, na Kaninu, ja mislim da. I od tada ova aplikacija već radi, im zaradi negdje od 1000 eura mjeseci, nima već na mjesec, da, nima više puno downloada, ali nešto se zaradi. Pasiva još uvijek je tu. Pa nije baš pasiva, nego što i to ide u servere i to, aha, ide, aha, okay. Da, i uzdrževanje, ne znam. Da, kako da. I svi co-founderi koji smo ostali na ovom projektu bi htjeli da to prodajemo, ovaj da, projekt. Da, ali niko nije previše interesovan da bi to kupio. Ne, da bi mi to prodali, da bi se sesjeli i rekli kako ćemo to prodati. Ja nimam previše iskustva sa prodajom. Kako se prodaje firmu i to exit i to meni nije. Ja nisam nikada radio firme zato što bi napravio exit. To da. Meni nikad nije bio cilj, da. Ja sam firmu, svaku stvar koju sam počeo raditi, isto 2Digit sa Majo, to nije bilo zato što bi mi dva htjela da ne znam, napravimo 100 miliona i onda na kraju benziju, naredimo čao. Exit, da. Ako bude prilika, možda ćemo to napraviti, ne znam, ali nikad nismo silili u to. Da, da. Više manje bio je cilj da napravimo neku firmu koja ima, ne znam, 20 ljudi, da se svi imamo dobro, da radimo što smo uvijek željeli, ne samo mi dva sa Majo, ali isto drugi ljudi koji radio. To je otišlo u neke više rasežnosti, kako se... Rasežnosti, da. Da, ali, ja... tako da ja na Messengeru smo završili, onda sam počeo raditi u Vehicle Rentu, to je bio car rental broker, kao booking za hotele, to je bio za renta kare. I tada sam upoznao šefa svog, tako sam imao šefa koji je isto bio na neki način moj mentor i od koga sam ja puno naučio. Neke stvari. I neke stvari danas, ako gledam nazad, nisam, ne bih htio naučiti. Da, dođu dobre i slabe stvari. Dobre i slabe stvari, ja. Najbolje je da to ti znaš kako prefiltrirati. Onda. Šta je tebi dobro, šta nije, da. Da, da, ampak onda, da, u da. Prvom putu, kad si ti tamo... I ne znaš. Da, i tada trebaš biti, tada trebaš samo slušati. Da, da. Šta je dobro, što nije, ti tada ne znaš. Tako da ja, u Vehicle Rentu dobio sam otkaz, nije me taj šef dao otkaz, nego mi je dao otkaz novi CMO koji je počeo raditi. I dobro je bilo da sam dobio otkaz zato što nisam bio baš pri stvari. Sa mislima uvijek negdje. Drugdje. Da. I tada sam već počeo, sa Majo već počela hoditi. Maja je partnerka tvoja? Partnerka, da. I kada sam dobio otkaz, Maja je radila na Samsungu i evo, počela sa 2Digitom. A koliko dugo ste bili zajedno kad ste počeli firmu? Malo. Malo, a? Ja, da. Tri mjeseci. Stvarno? Da. Čekaj, pa to je bila jedna taka priča. Maja je radila na Samsungu, ja sam tamo dobio otkaz, Maja je dala otkaz na Samsungu i otišla sva na Kubu.
I kad sva, ne znam kako tačno je bilo vrijeme, šta se desilo prije toga, ali u jednom trenutku mi da pričao i kaže i ja i ti znava e-commerce, znava radiva u digitalnom marketingu, zašto mi dva ne napraviva nešto? Svoje, da. Da, nešto svoje. I ja sam imao tada SP i počela sva neku malu trgovinu. Da, trgovinu. A to je bila Nine Dom i još sada je. Nine Dom je u Sloveniji i Hengsom je u svim drugim zemaljima. Tada sva bila u najamu. Iznajmili ste stan? Da. I to je... Bilo teško. Ma ne, smiješno je bilo. Zato što mi da sva imala sva omaru, da. Kako se kažemo. Da. I tamo smo imala odjela i sve, i što treba da bude u omari, da, i proizvode za da. Prodaju, da. Bila sam u stanu, još danas ne znam u kojem nadstropju sva bila. Kato. Da. I svaki dan došao je DPD po pakete i svi susjedi su bili... Šta oni radu? Šta nose toliko gore noge? Da. Jedna susjeda, ja znam, jedan dan, ode DPD, tri pakete ili nešto. To su bile dva, tri paketa. Dnevno, da. Jedan dan ode DPD i ja čujem kako susjeda kaže, o šta oni radu, to neku drogu ili nešto prodaju. Što švercaju. Da. Ja sam bio samo tako, to su bili stari ljudi, znaš da. Kamere, to su te taj kamere, ne znam, ja mislim da je u svim zemaljima isto, stari ljudi na balkonima kako... Umjesto kamere, da. Da, umjesto kamere, da. Sve kupe. Jedan meme je bio na... Mim, pa vidio se, da, Balkan mam. Ja, Balkan mam, to. Pa ništa, jedan put sam mi objasnio što radimo, imamo to, prodajemo te ove proizvode i tada ona, ti si računalničar to. I svaki put kad je nešto puknulo na televiziji, ona mene, Dilan, molim te, dođi. Možda je to... što sam naučio na elektrotehničkoj školi da možem pomoć starim ljudima da resetirati modeme i to i možda još neki kolegi još danas to rade i ništa narobe ako su to htjeli ako su to htjeli, ali ja nisam, nije bilo to za tebe, nije bilo to za mene, da. Tako da ja, to je početak. Možda možeš onda staviti neke, imam neke slike na telefonu. Aha, pa dobro, pošalj, pa ćemo da, sa editerom da, to srediti i se ubaciti. Ali ovo mi je sad fascinantna priča. Znači, ti si sa Majom, bili ste zajedno 3 mjeseca i vi otvorite firmu. Znači, neko se ne usudi to napraviti čak kad je sa godinama s nekim u vezi, a ti, ono, to je ono početni projekat. Ja sam impulzivan čovjek. Ja sve, ja ne mogu da to razmišljam i sastan. I ovo i ono, kako ćemo to, kako ćeš to sa ženo, kako, to ćete se... Nego napraviš prvi korak, pa ma šta napraviš, pa šta bit će. Da. To. Preživio si, jel? Preživio sam, da. Koliko ste sad zajedno, koliko godina? Biće 6 godina. 6 godina, da. Imate čerku? Sina, imate, super. Pristana, da. I znači, ne samo da ste izgradili kompaniju, nego ste to još izgradili i recimo temu srećnu familiju sa porodicom. Da, definitivno. Da. A gde reci malo više baš sad o tome, kako to izgleda kad praviš firmu sa suprugom? Da, znao sam da ćeš to pitat, zato što me svi to pitaju. Pa to je vrlo teško, zato da. Pa nije. Nije. Nije, ja mislim u mog primjeru je to vrlo dobra stvar. Ja mislim da svi misliju da je to teško zbog dve stvari. Ili imaju taj iskustva, ali problem je egoistički. Zato što kad počinješ, niko, kako se to kaže... Reci na slovenski, pa ću ja prevesti. Kad si u trenutku, teško je pogledati nazad i vidjeti kako teška je bila pot.
put, kakav težak je bio put do tog trenutka da si ti sretan i da je sve dobro. Da, da, da. I to je i egoistički, onda svi kažu, evo, bilo je tako i sada ide dobro, sve je dobro, i kažu, e, to je moj dio, to sam ja napravio. Pa nije tako. Nije tako, zato što mi dva sa to sa Majo napravila ukupno. Zajedno, da. Da, zajedno, da, znam. Ja sam siguran, baš 100%, da, 100%, da ako ne bi bilo Maja, ja tega ne bi napravio. 100%. Zato što imam ovaj trenutak u glavi, mi dva šetava po polju. Po polju, ja? Da, šla sva nas preko. Išli su na jedan šetnju, da? Šetnju, da. I kažem ja, Maja, dvije godine radiva to, nemava pare, sve je svaki dan je isto, šaljemo negde 3 paketa dnevni, ništa, slabo je. Kaže Maja meni, ne, trebamo još nešto probat. I tada smo počeli prodavat ovaj light svetla za djeca, za sobu koja projecira zvijezde. Aha, zvijezde, da, da. I to je bio top prvi, jedan između prvih top sellera, na kojem smo napravili, ne znam, dosta pare da smo saznali da je to nešto što trebamo raditi. Tako da to je bio jedan trenutak koji je bio... Ili ideš dalje ili prekineš. Dakle, da, nije tad Maja bila ona uporna, ne bi bilo ništa. Ne, da, i razlog je isto da Maja nema nikakvih iskustva iz poduzetništva. Ja imam puno, tako da imam puno begiđa i ona ga nema. Zato ja mislim da je ona bila tako... više uporna, zato što je bila ono, pa to trebamo napraviti. Da, da, da. Ja sam bio, to trebamo napraviti, ali... Moramo znati kad stati, da. Da, ali bit će isto kao je bilo prije. Da, da. Ti ne znaš, ja znam, zato što imam iskustva bit će isto kao prije, zaboravimo to i idemo na neke druge projekte, počnemo raditi u nekoj firmi i to je to. Tako da, definitivno, kada sam ja htio odustati, Maja mene dignula i to već danas radi. I kada je ona htjela odustati, ja mislim da sam njo dignuo. Bio podrška, znači jednom drugom ste bili vrlo bitno podrške, da. Bez koje ne bi danas izrastao dva digit. I to mislim da je najbitnije u svakom stvari, u svakom odnosu, u profesionalnom odnosu ili u privatnom odnosu. Još jedna stvar zašto ja mislim da je to dobra stvar da imaš firmu sa suprugom ili partnericom, da. Zato ti v svakom odnosu vređaš se. I to su neki problemi, pare, djeca, i zaupanje, vjerovanje. Da. Vjerovanje jedan u drugog. I sve to sve to ima veze u privatnom ili u profesionalnom odnosu. I sad da. Ako se naučiš na jednoj strani, možeš to prenijeti na drugu. Da, da, da. I zaposleni su djeca. Onda imaš pare, koje su pare u firmi, pare u kući, vjerovanje je najbitnije i u privatnom i u profesionalnom odnosu, tako da ako rešiš jedan problem u privatnom životu, rešiš ga isto u profesionalnom. Da, da, da. Tako da si ubio dvije muhe na jedan mah, dve stvari odjednom rešiš. Da, da. I to je to.
A kako work-life balance onda? Ona i sad radi u toj firmi, imate zajedno ofis? Ja, ja. Pa ništa, idemo u firmu i ona radi na marketingu, social media, content planning i ja sam direktor, možda jedna priča na koju možda dobro da ispričam, da. Kad sam mi dva štartala sa Majo firmu 2Digit, ona je bila direktor tada. Da, da. To ne zna dosta ljudi. Ona je bila direktor, a onda kad je ona otišla na porodni... Aha, oproštaj, kako se kaže. Porodni kad dopust, rodila, oproštaj, da, kad je rodila, ja sam postao direktor. Aha. I si to planirao ili? Pa ne znam, ona kaže da možda, ali nisam baš planirao, ali djecu smo planirali, da, ali toga da ko će biti direktor, to nismo baš planirali, ali da, ona, ja sam postao direktor i kad je ona došla nazad u firmu, to je bila sasvim druga firma, kao što je ona otišla. Tada kad je ona otišla, imali smo tri ljude, ja i Maja i još jedan. A danas? A danas imamo, ukupno firma ima više od 50 ljudi. 50 ljudi, da. Tada kad je Maja došla iz porodnog dopusta, je bilo, ne znam, 20-25 ljudi. Kancelarija je bila, kad je otišla, bila je 50 kvadrata i sada imamo 1000 kvadrata, kvadrata i više. Druga, tamo, nevjerovatna rada. I jedan koji radi u Španiji, kojeg nikad nije upoznala, tako da sad je upoznala Luksa, ali... kad je došla, nije ga. Ajmo možda baš malo više o tome, ta rast od 0 do 20 miliona u 5 godina, od 3 osobe ili na početku 2, pa danas do 50, kako je to išlo po godinama, kako ste brzo rasli i kako je to moguće, šta ste radili da ste tako brzo rasli? Pa ja mislim da jedna stvar koja je puno promijenila u našog rasti je to da smo u jednom trenutku smo saznali šta je bitno, šta je kor našog poslovnog modela. To je, na jedni strani imamo Facebook marketing, u Facebook marketingu uvijek smo bili najbolji, zato što imamo svoju ekipu za media buying, za Facebook marketing i sve druge stvari. I to je jedna velika konkurencijska prednost, da. I na drugoj strani, što je vrlo bitno u tom našom biznisu, je da imamo uvijek proizvod na u skladištu. To je, i da imamo uvijek nove proizvode. I kada smo to saznali, puno se je promijenilo. I tada smo imali mogućnost za scale, imali smo dobre pogoje sa Facebookom, da imamo kreditnu liniju, da platimo Facebook ads putem 30 dana. Da. I to su sve neke stvari koje su nam omogućile to. Da, ali trebali smo nešto vremena da smo saznali šta je bitno i šta trebamo raditi. I to je to. Onda je došla korona. Mi smo već do korone, do 2019 godine smo napravili, mislim da, milion eura. To je že bio neki... 2019. 2019, da. Da, to je že bio neki scale. To je bio prvi milion, jel'i? Da, to je bio prvi milion. I to je bilo u drugoj, trećoj godini? To je bilo u drugoj. U drugoj godini, kako ste počeli, to već ste napravili milion. Da, ja mislim da je bilo u drugoj. I kako se osjećaš kad napraviš prvi milion? Pa ništa. Ništa. Kad ga nisi ti napravio, napravila ga je firma. A dobro, nemaš ti... ipak je bilo neka našo prvi milion. Pa dobro, pa bilo, ali onda kad napraviš prvi milion, hoćeš i 10, tako pa da. Pa je bar bio šampanjac. Ne znam, ja mislim da ne. A
Da, ja mislim da nije bio šampanjac, nego bio dobar osjeća, feeling kad možeš. Ja sam uvijek mislim da sam zbog obitelj da sam se htio dokazati i onda dođeš kući i sad sam ja milionar. Da. Ali nije tako, ali I kak je bila reakcija s njihove strane? A ništa. Još uvijek si ti samo tila njihova. Nije dosta, ja još uvijek si ti on. Ja mislim da mi majka kaže u tom trenutku da mi kaže budi na tlih. Nemoj da te previše odnese. Da. Budi prizemljen, super, da, pa baš dobar savjet. Da. Bio je dobar savjet, da, ali ja sam bio ja sam bio vrlo prizemljen. Pa tada, i sad si. Ja mislim da sam dosta, možda jesi, mislim, postaneš malo. Jesi, kako ja poznajem, bih rekao da jesi. Okej. Okay. Onda sam. Zato što imam puno iskustva. Ja sam imao pare i nisam imao pare. Tako da to te nauči da trebaš da ostaješ, da ostaješ ozemljen. Prekinuo sam te, izvinim, 2019 si napravio prvi milion, pa je došla onda korona, 2020. Da, i u koroni sve se promijenilo, to je išlo samo gore, to nikad nije očekivao, to svi koji su imali puno skladište, proizvoda, nije bitno šta su imali u skladištu. Sve se prodalo. Sve se je prodalo i sve se je prodalo po dobrim profitima. Tako da, mi smo, ajde, napravili smo 5 miliona, to je 500% više. Da, rast. Rast, tako da to je dobar rezultat. Možda bi bio bolji ako bi imali više proizvoda u skladištu, ali nismo imali. Tako da pa to... dalje posle onda 2021. A da, 21 je ona priča kad sve krene i kad dobiješ šamar. I u 21. dobili smo mašaku, ne šamar, to je bila šaka. Da, u marcu je bilo šok sa Facebookom, nije baš problem bio to, taj tracking i to i iOS update. Problem bio zato što je Facebook zbog svih teh stvari koji su se dešavale tada, poskupio advertising. Ako smo prije, ne znam, za cost per acquisition bio je 7 eura, a onda bio je 14 eura. Poduplalo se u stvari. Poduplalo se sve, da. I prije si bio 4 eura u profitu kad si napravio sales i tada si bio 4 eura u minusu kada si napravio sales. Tako da, da 2021. bila je teška godina za sve e-commerce. Znam, imam puno prijatelja i svi kažu isto. Tako da preživjeli su oni koji su pronašli način... Kako se prilagoditi svemu. Da, kako se prilagoditi, kako dobro imati dobar da znaš gdje radiš profit i gdje ne. Na kojim proizvodima ti radiš profit i kada ne. Zato što imaš puno kanala i svega teško znaš šta dolazi sa koje strane, šta, koji proizvodi, koliko sigurno imate preko 100 proizvoda online znaš šta radi plus, šta minus ako ne pratiš baš detaljno i trebaš neki softver sigurno da ti to prati. A Tilan, daj molim te reci mi kako izgleda sad tvoj jedan radni dan u životu direktora u firmi koja radi 20 miliona? Ja mislim da očekuješ ili tvoja publika očekuje neki odgovor kako ja ujutro ustanem i to i power up, muscle up radim, a to nije tako. Tako da mogu razočarati. Ja volim spavat.
To je jedna stvar koja Maja mrzi, zato što ona uvijek Tristan joj probudi i onda i mene probudi Maja. I ja bi spao. Ona bi otišla u... Sve bi zaboravio, ja bi spao. Tako da, ništa posebno. Ništa baš tako posebno. Sada imam, ujutro imam golf, to je trening, jedan sat ili jedan sat i po. Ali ostanem, probudim se, Maja me probudi, i ništa, perem zube, idem dole, i sjednemo u auto i mali gre u vrtić da, i mi dva sa Majo ideva u firmu. Maja puno priča ujutro, a ja ništa ne pričam. Ja ne volim pričati ujutro i ja mislim da je puno bolje za sve ljude da ne pričaju puno sa mano ujutro, tako da dok ne popijem prve kafe, da. Onda dođemo u firmu, dobar dan, živio, kako ste? Ako je slabo, zakaj nismo? Ne, nije baš tako, ali da, pozdravim sve, pogledam malo šta se radi, ko je pozdravio, ko je ne. Ja imam ovaj mikromanagement, puno sam mikromanagera, to je jedna stvar koju imam. Možda nije najbolje, ali do sada je bilo ok, tako da sve to zapazim ko pozdravi. I Maja je još bolja u tome, da. Ona... Danas ona nije pozdravila. Stvarno? Da. I to je, Maja ima dobar čut za ljudi, to je nešto što ja... Nemaš tako dobro još. Nemam tako dobro i to je jedna stvar koja me žucira, da. Zato što znam da je u pravu, zbog, ne znam, nekog čovjeka ili nešto, ali ja ne bih htio da je u pravu. Da. I to je ono, pa zašto mi sako kurac jao? I da, to je jedna stvar, tako je. Tako da ja idem u kuhinju, to je da napravim kafu i onda ništa, idem za kompjuter. Facebook, no, kao normalni ljudi, glupi Facebook videi, sve što dođe na zid, možda imam neke mesiđe i to odgovaram. Ništa se previše ne nerviram da bi ja trebao, ne znam, prije pola godine ja sam čitao knjigu 5 AM Club, ne znam ako da, znaš. Da. Ovaj princip da ustaješ u pet i napraviš workout ujutro, ideš čitati i onda planiraš dan ili nešto tako, meditiraš. Ja sam to radio 2 mjeseci i dobro mi je išlo, svaki dan sam ustao u pet, napravio workout, malo sam izgubio, ali sad imam golf, tako da to nije tak problem. Ali to nisi ti, to nisi ti. Ja uvijek kažem da ako nešto radiš, to trebaš biti ti. Sve stvari koje čitaš, koje se naučiš, ne trebaš u tom trenutku... Ponositi u svoj život, da. Da, ponositi u svoj život, da. I u tom trenutku realizirati. Ja sam takav da sve što nešto čitam i to trebam napraviti u trenutku. Ali to ne trebaš, to nije narobe da to napraviš, to ne kažem, ali ne trebaš se previše nervirati oko tega, pa to bi trebao tako, pa to je tako, pa to bi trebao bilo tako, pa nije to, nije... Svak živi svoj život na svoj način i da. Teško, da. Imaš primjer, dobar primjer toga je
knjiga Wim Hofa, znaš metodu Wim Hofa? Da, da, naravno. Ona peri se sa ledenu vodu. Kevin, naš editor je baš to sad čitao i totalno je lud. Sad. Da, da, da. I ono, dihanje i to, i ne znam. Metoda Wim Hofa. I to, ti se ceo život, 30 godina, ti se tuširaš sa toplo vodo. Da. I onda čitaš knjigu, treba te se tuširati sa najbolju mrzlu vodu koju možete napraviti i onda ići vani u snijeg, bosi i valjda kad ti to napraviš, pa to ti je gadno. Ne može ti ne biti gadno, zato to trebaš da napraviš ili ne napraviš. Imaš to u glavi i možda će to doći kasnije, kad će ti biti to okej, ali ne smeš se previše nervirati zato što te ga nisi napravio, ali možda ti to nije bilo okej ili ne znam. Zato što to je sve proces kao koji treba da postoji za svaku stvar, treba biti neka put. Vreme, da. Ali ništa nije narobe, imaš i ljudi kao Maja, možda ona kad se u nešto spusti, ona možda dalje to traje. Da radi, da. Malo više organizovana i da. Red. Ima različnih ljudi i to je dobra stvar, tako da možda za neko ko je savjet... Kako se vi onda, ti i Maja, dopunjujete oko ti stvari? Pa, da, mi sa Majo smo puno različni. To Maja, kako sam već kazao, ona je imala uvijek drug san kao ja. Druge snove, da. Druge snove kao ja. A imamo nešto što nisam prije imao sa nikome. Da. Partnera ili poslovnog partnera ili ne znam... privatnog, zato što ja znam šta Maja ima, što bi ja trebao imat u sebi, u ponašanju i to. Znam koje stvari pravim nisu okej, koje radim, i znam da ove stvari koje nisu okej kod mene su okej kod Maje. Možda ima neke skupne stvari, to sigurno, ali ja mislim da i Maja to zna, da imam ja neki kvalitet kojeg ona nima i da pa nije to ono, ti trebaš to napraviti, što on ima, ti trebaš to napraviti, nije to, samo da znaš kod sebe, da si priznaš da je to, će ne kao sam prije kazao, će te ga ne napraviš, to nije problem. Problem je da ne znaš, da si ovo egoistički, ma ne, ja sam najbolji od svega, sam bolji od tebe. Tako ne može ni odnos nikako da se... Tako ne može i ništa. Da, da, da. Ego je veliki problem kod definitivno kod mladih ljudi, da. ali isto starijih ljudi. Tako da ja prije toga sa nikakvim partnerima koje sam imao, 2, 3, možda 4, nisam uspio da bi izgradio ovakav odnos i napravio takvu zgodbu, firmu koju sam napravio sa Majom, da, koju sam napravila. Tako da o čime smo razgovarali? Super, idemo dalje. Rekao si da na početku ste bili ti i Maja, u 5 godina 50 ljudi. Kako si uspostavio neku strukturu u firmi? Kako danas je firma strukturirana i kako ti vodiš sve skupa? Ili kako to ide? To je jedan mentor me naučio jednu stvar, da ti trebaš u biznisu uvijek pronaći ljudi koji ti krijeju leđa. I to su ti core ljudi. I sada ću ti ispričati jednu priču kako smo mi počeli raditi u Španjolskoj.
U Španiji, ne da, znam. Španjolska, super, da. Da. Ja imam prijatelja Luksa, koji je živio ovdje u Sloveniji, bila sva baš dobra prijatelja, i već sva prijatelja dobra. Sada još bolje, kad smo bili mladi, možda, ne znam. Kako se to vrijedno, ti prijateljstvo, ne znam, prijateljstvo. Imaš dobri se rad, voli se i to je to, da. Znači, mi smo u Portugalskoj i u Španiju smo slali pakete, ne, iz Portugalske. Aha. Imali smo fulfillment centar na Portugalskom. To je bio nek tim koji, znači, ma ne znam, nisu bili dobri, neću reći previše slabog, zato što onda možda bit ću uvređeni. Ja. Ali nisam bio zadovoljan, da. Ali ja kažem, Luksu, znao sam da je on u Španiji, mi šalim u Španiju, znao sam da ne radi ništa. Ništa u smislu da nima posla, ta. Ja njemu kažem na Facebooku, na Messengeru, da li imaš ti prostor u svog stanu u Marbelju. kaže on meni, kaže Lux meni, za šta? Ili za robu, ili za ljudi. Okay, možda mislio ugostiti. Ja još danas ne znam koje ljudi je on mislio. A tebe, naravno, da ću ja donijeti, ne znam, imigrante ili... Da su neke žene bile u pitanju. I ne znam kakvu robu je mislio. Zato što on nije baš dobro znao šta radim i to. Tako da možda je mislio nešto ono ilegalno ili luk šala, nije, nismo mi kriminalci. Da, kažem ja, ok, trebam, poslaću ti nešto, neku robu. Da. Kaže Lux meni, ok. On Lux ni prije ne zna... Zašto se ide, ništa ne zna. Da. Ništa ne zna. I možda je kupio nešto putem interneta, ali nije bio u poslu ikada. Da. Kažem ja ovim fulfillment centru, šalite robu kod Luksa, dođe roba do Luksa, za mjesec dana, to je bio ista neka štorija koju možda neki drugi put objasniti, ali dođe roba i Lux meni snimi na Messengeru, pošle snimku, on otpira ovo, otvara ovo, ove bokse. Ja. Šta je ovo? Šta je ovo? To su bile neke ove narukvice. Ja, narukvice, da. I ma ne znam, nešto za prste na nogi. Da, da. Neki nakit. Da, da. Ne, nakit i druge stvari za health. Zdravlje, znači sve živo, sve. Da, sve živo, da, da. Šta je to? Šta je to? Kažem ja njemu, pa ništa. Saznaćeš šta je sve to. Ne brini. Da. Kažem ja, sjedi ti u auto i idi na GLS. I kaži na GLS-u, za mjesec dana ćemo mi poslati 300 paketa dnevno. Molim, stavite mi ponudbu. Da. Ponudu. Ja mislim da oni još danas na GLS-u tamo u Španiji... ne znaju kako smo mi napravili. Danas šaljemo, mislim da 500 paketa. Kaže Man Lux i danas mi kaže da oni ne vjeruje ništa kako smo mi to mogli napraviti. A ja samo znam da smo mi to napravili. Pa to nije baš puno, 500 paketa u Španiji i Portugalskom. Ali tamo u Španiji malo drugačiji od nas. Tamo radi puno paketa, ne znam, Zalando i Amazon, svi to poznaju. Ne poznaju nekih malih e-commerce-a koji napravio 300-500 paketa dnevno. Tako da, u tome, htio sam pričati o tome da kad ljude koji kad ljudi, ne trebaš ti da neko nešto, da je neki
profesionalac, da je to, da je doštudirao to, da je stručnjak, da. Trebaš samo ljude koji kao sam prije pričao da vjeruje u tebe, i kad im ti kažeš da mi ćemo napraviti ovo, ovo će biti tako, i da oni vjeruju da ćeš ti to napraviti i da će oni imati nešto od toga. To je vrlo bitno, da će oni se isto obogatiti. Znači neko povjerenje u obe smjeri. Da, to točno. I mi dva sa Luksom dosta pričava i dosta ima greška, valjda, kod njega, kod mene i drugih članova ekipe. I Luks uvijek kaže meni, ja njemu kažem, ovdje si napravio grešku, to trebamo tko, to tako. On kaže, ja znam, Tilan, ti si direktor, ti si u pravu i ja ću to promijeniti, ja ću to napraviti tako i to je to. I to je odnos koji treba. Mi da sa Luksom, kad on dođe u Sloveniju, mi idemo na piće i to se sve se priča. Da. On meni kaže, Tilan, to radite tako, pa zašto to radite? To ne bi trebalo raditi. Ali kad dođe do jedne stvari koja je taka malo bitnija za biznis, i možda sve stvari su bitne za biznis, ali ne znam, kad ja njemu kažem to smo zajebali, to trebamo napraviti, to treba promijeniti, on kaže, ja ću to napraviti, to je to. Završena priča, nema ugovora, da. Nemaš ono, pa nešto, pa on je kriv, pa on je uno, pa bi trebali tako, pa sad pričamo o tome, zašto sad pričamo o tome, to trebamo napraviti tako i to je to. Gotovo, idemo dalje. I ja mislim, možda sam u pravu, možda nisam, ja mislim da je to najbolja stvar. I ako neko vjeruje u to da imaš ti pravo, i je to. Možda misli da ti nimaš pravo, i možda nimaš, ali na koncu je bitno to, na koncu je bitno, bitno da on ipak... Šta je cilj? I šta je cilj? I da svi vidio šta je cilj. I kako ti ćeš doći do ovog cilja, to su stvari koje se desiju na putu. Da. I koje ne možeš očekivati i to je to. Tako da ja puno imam, dosta imam takvih ljudi kao je Lux u firmi. Ne znam, Maja Valda, ona je čovjek sa kojim drugačije pričam nego sa Luksom, zato što smo možda malo iskreniji i... Partneri ipak, da. Da, i Maja meni možda direktno kaže kada nisam u pravu. Da. U nekih trenutkih malo se svađamo i to. Ali konstruktivna kritika, da. I na kraju ja razmislim, ona razmisli i svi malo razmislimo i napravimo nešto od toga. Više manje to su neke odluke koje su na kraju dobre. Da. Možda nisu dobre u smislu da to napravi neke rezultate, ali su dobre. Onda imamo Brigitu. Brigito je, ne znam ako si gledao Suits. Da, si gledao Suits. Znaš, ona Dona. Dona. E. Brigita je naša Dona. To je, pa to nije tajnica, to treba svi znati. To nije profil tajnice. Tajnica je sasvim druga stvar, druga osoba. To je Dona, to je čovjek koji zna sve šta se dešava, šta se radi u firmi, šta se ne radi. I svi ju vole zato što je tako prijazna, da ljubazna. Do svih da ja
ja nisam vjerovao da može neko biti tako ljubazan. Da, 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 da. Ko neka mama u kompaniji. Ko neka mama, da. I, i ona je, ona je nešto što ja mislim da bi, da bi mi sa Majo trebali pronaći prije, prije dvije godine prije. Zato što ja, ja birokratski sam, sam užas, to je, to je nešto što, što mi je uvijek bilo, ovi papiri, to, to muka, ja. Muka. Maja možda manje nego ja, ali isto ona ne voli da bi volila papire, da, da, da. I to da bi birokraciju i to. Tako da to, ako niste takav tip, trebate pronaći takvu osobu, trebate pronaći donu, koja, koja će vam, koja će vam držati leđa iz tog vidika da će držati da... leđa da, pa to su so, to, pa inšpekcije, ne znam kako, inspektori, da, da. To, to, to se sve pokrije će imaš takvu osobu, da nema tog, tog problema, da, da. Kad dođe do nekih, do nekih birokratskih, birokratskih pizdarija. Tako da to, onda marketing imamo, i imao sam jednog momka Izija, ti ga znaš? Znam ga, nevjerovatan čovjek. Ja, on je počeo raditi, ja mislim da je on sada na, najdlje, najduže u firmi, najduže u firmi, osim mene i Maje, da. Maje, da. Počeo raditi kao paker u, u pakete pakiru, da. I nakon 4 mjeseci, možda 5, on sada radi full time u marketingu i to, to mu je, to mu je, ja mislim da neka, ne, nešto sa čime bo radio svoju karijeru. Da, i on je neko vrijeme bio CMO, ako se... Bio je, ja neko vrijeme je bio CMO, sada imam no, imamo novog CMO-a, zato što... Želeo je sam da se... Želeo je sam, da, da, i odlučila sve ukupno, ali ne znam koliko godina ima, 24, 25? Malo više, 25. Malo više. Da, ali takvog profesionalca, to je, to je, ja da se, sebe gledam nazad kakav sam bio, definitivno nisam bio tak, tako da to je... Zavidljivo svakako. Da, i u skladištu ne, ne smijem zaboraviti Davora, on je, Davor je došao jednu godinu nazad, ja mislim, on je killer, on je mašina, on je, on, on, to, on, kad mi dva sa Davorom razgovarava, on meni kaže, imat ćemo robote, to gore, dole, i puno, puno vremena, vremena ja, ja mislim da... Ono je, znaš, kad, kad nešto radiš dugo časa, vremena, vremena. Imaš, imaš puno nekih iskustva i to, i neke, nekog bagage-a, i ti neko dođe, ja, imat ćemo robote, ti kažeš, ja ne, ne znam, kad, kad, da, puno da, da. Detalja ti je. Tako da, da me izazove u, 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 u mok san. Kao, tvoje paradigme malo meni. Da, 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 da. Imat ćemo robote, kakve robote, Davor, trebamo... Trebamo, trebamo imati prvo, ne znam, dva viličara ili... Da, da, da. tako da, Davor, ja, mašina, killer. Upam da neću... posle, prije mjesec dana, možda malo manje, dva tjedna, ne znam koliko. Pričao sam sa... sa Milico, koja je... radila kao support za Španiju. Da. I onda je postala asistentka u, u ovog, asistentka head of support. I sada kad je head of support otišla, ona je postala tako, nije head of support, nego je, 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 ma ne znam, head of support, ili imamo dva head of support, zato što imamo još u, da, da. U Mengšu, Milica je remote, u Sloveniji imamo još jednu osobu koja radi support i je ovo, zna sve, da, da. Ali pričam sa Milico i, i prvi put sam je upoznao zato što su joj drugi zaposlili i
pričam ja sa njom i ona sve zna. Ona zna ko šta radi, ko je dobar, ko bi trebao biti dobar. A nikad nije bila tu. Nikad nije bila tu i sve zna. I ona meni na kraju kaže, Tilen, ja samo jednu stvar znam, da je to da ste vi moja obitelj i da ću sve napraviti da će ova firma rast. I to je bio za me nekakav odgovor. Puno puta sam ga već čuo, ali znam, ja mislim da sam dobro naučio kada su ovi odgovori iskreni i kada nisu. Da. Tako da ja... Znači, Milica, to je neka naša? Da, iz Srbije, mislim da je, iz Beograda, da. Pa tako su ti naši ljudi inače, mjeli. Ma, imaš i talente. I druge strane, da. Ali imaš i u Sloveniji puno toga, tako da to nije neka nacionalna, nacionalna stvar. Možda, ne, ma ne, svi su okej. Okay, ne, da, Tanja je novi CMO, sada mjesec i pol, i ona se kaže kao čovjek koji može napraviti nešto što ja i niko prije, i ja i Izi, niko prije nije mogao, da. Dođu ljudi sa svojim paradigmom, sa totalno drugim pogledom i onda napravi next push. Da, tačno tako. I ja mi da Stanjo pričao, ja njemu kažem, trebamo u ovoj godini napraviti 50 miliona. A to je cilj, znači? To je cilj, znači, da. Znači, sad javno kažem, cilj je 50 miliona. Ja, dobro, ajde, 40 do 50. Sad smo negdje, ja mislim da ćemo doći do 40, 45, možda nešto tako. Super. I svi to znaju, svi su spremni na fokus to. Tanja to zna, ja kažem, treba napraviti to šta nam treba za to, i to je to. I to što nam treba, to ćemo napraviti, to ćemo kupiti, ali su to neki alati, ne znam, softveri i takve stvari. Samo da napravimo to i to je najbitnije. Super. Tako da, da, i svi koji radi sada, imali smo neke potrese u firmi koji smo imali neke ljudi koji možda nisu bili baš fit, ali sada kad gledam na čitav tim, da, to je nevjerovatno šta to su, svi su tako smo pozitivni, i ja mislim da je to, da koje nisam kazao tu ovdje, hoću da znaju svi da ih poštujem, da poštujem što rade, da je to nešto što radimo nešto više, da nije to neka, ne znam, neka korporacija u kojoj bi otišli i radili, ne znam, 7-8 sati, i da je to što radimo neki viši cilj, i to je to. Da, ali čuo sam nekako, vaša kompanija je poznata po tome da su ok plaće u vašoj firmi, tako da sigurno je to dosta doprinosi. Više nego ok, koliko sam ja mogu da čuo. Da, pare su itak naravno bitna stvar, ne najbitnija bitna stvar, ali uvijek su pare posljedica. Tako da, da, ja mislim da imamo dobre plate. Možda prošle godine to smo malo smo tu, zato što rezultati nisu bili baš najbolji, ali ja mislim da svi imaju platu koju više od proseka. Da, i imat ćemo i više ako ćemo biti bolji, kada ćemo biti bolji. Tako da to je, ja uvijek kažem, ja mislim da je to da bi ja nisam škrt ili kako da, se da, kaže. Da, nisi, kako se, stipsa, kako da, se kaže. Da, ne znam, ja mislim da svi koji
koji omogućio meni i Maji da možemo raditi to što radimo, da radimo to što imamo radi, što volimo, da i to unutra kod sebe čutio. Osjećaju, da? Osjećaju da je to... Si zaslužuju da onda si kompenzaciju, da. Dobro. Znači, to je jedna stvar, možda, kad direktor dođe sa novim kolima, sa novim autom. Da, svi to nama znaju, svi malo čudno gledaju, jel? To je tako da oni koji unutra čutio, osjećaju da si je, da je taj direktor zaradio, to zaslužio, i da onda reče kako unutra, kako i ja možu to napraviti u toj firmi, da ću zaslužiti za... Umjesto da samo kritikuje, nego kaže mogu i ja u toj firmi ako da, je napravim da, to. Da, u toj firmi. Da. Kako ja mogu i ovakav auto imati zaradi, ili nešto. I onda imaš ljudi koji kod sebe... evo nova kola, na našim leđima, ja ovdje radim noć i dan, 7 hours pakiram pakete, radim marketing, on dolazi sa novim kolima. To nije neki odnos koji će te donijeti do... Takih kola. Do takih kola, da. Da. Ali svak ima, u svakoj firmi imaš neke ljudi koji su oni koji guraju, i imaš neke ljudi koji rade tako kako im kažeš, i to rade super. I to je sve okej, okay, ali zavist to nije, ja mislim. Uvijek si malo zavistan, ali imaš neku dobru zavist i imaš neku slabu, bolesnu zavist. Da. Tako da ja uvijek gledam konkurencu kako radi, i onda kažem, pičku mate, kako bi mi mogli, kako nismo to. I na koncu, na kraju da, ja kažem, recimo, Vigo Shop, to je moj prijatelj, vlasnik ovog firme, kažem ja, njemu kažem hvala ti, zato što si nam pokazao put kako i mi možemo to. Oni su bili prvaci na tom. Oni su prvaci, ja, da. I najveća firma sad u Sloveniji, da, koja je napravila koliko? 100 miliona, da. 100 miliona. 80 možda, ja. Znači, najveći uvoznik iz Kine u Sloveniji. Znači, malo veći nego mi. Luda priča, malo. Malo, da. Tako da, to se uvijek se malo ono u... ali prijatelji smo. Ja, to nije ona zavist koja bi bila bolesna. Hoću, ali trebam da znam to napraviti, to. Ne da bi krao, ali da bi htio slabo nekomu da ti napraviš to bolje. To ja nikad nisam bio. Tilan, reci mi još nešto. Čuo sam da si sad uskoro otvorio još jednu kompaniju koja se zove 2D Soft. Ali možeš malo više reći o tome? Šta radi ta firma i zašto si to se tako odlučio? Da. Zašto smo otvorili 2D Soft? Putem toga kad smo radili na 2 Digitu, puno je bilo nekih stvari, alata, softvera koje smo trebali kao firma da smo mogli funkcionisati na takvom levelu na kojem smo bili i na kakvom levelu smo. Tako da jedna prva stvar koju smo napravili, prvi softver koji smo napravili, je bio, znači, Translation Lab. To je bio lab, to je lab, Translation Lab, u koja imali smo veliki problem zato što niko nije, imali smo neke Google šice za prijevode, imamo 14 jezika, tako da svaki tekst treba i tu 14 jezika. To ti je nešto logistički baš... Nightmare. Baš nightmare, da. I zato smo napravili Translation Lab, svi media buyeri, svi u firmi može ostaviti nešto u prijevod, može odabrati u koje jezike to
htio da bi se prevelo, da. I onda kad se taj job stavi na ovaj dashboard, u ovaj Translation Lab, prevajalci, translatori, to dobio kao job i onda se prijavio na taj job i onda prevode. Super. Da, to je bio prvi softver koji je promijenio puno, bilo je mali softver ili promijenio je puno. I onda je došlo to skladište i kako možemo popakirati 2000-3000 paketa dnevno. 3000 paketa. 1000, pardon. Tako da to je bio jedan veliki problem. Imali smo neki softver, ali uvijek su bili neki problemi. Nešto nije radilo, nešto nismo mogli, nije bilo moguće, nekog dostavne službe nije bilo integrirane. Uh-huh. Tako da smo ovdje napravili Saru. Sara je znači order management sistem, svaki order koji dođe u firmu sa bilo koje stranice, ili je to WooCommerce ili Shopify, dođe u Saru, ide u Saru i onda u skladištu oni to vidio, naprintaju nalepku za dostavnu službu, za shipping, i to ide dalje. I to ima neka pravila i to i gore i dole. Još jedna stvar koju smo saznali firma djeluje tako da se svaka stvar treba vrlo brzo istestirati. Svi alati se treba vrlo brzo istestirati. To mi imamo više manje sve na WooCommerce-u, na WordPress-u, i to ako nimaš puno developera, mi imamo puno developera, više manje smo sve radili kroz plugina. Uh-huh. I više imaš plugina, sporiji je sajt i sporiji je sajt, manje mogućnosti imaš da stranka ostaje na sajtu. Da, da. Tako da smo ove plugine koji su najbitniji, koji donesu najviše novca, smo stavili u Saru. To su marketing automation plugini, abandon cart SMS-i, retention SMS-i, e-maili, to je ono da dobiješ stranku mm-hmm. nazad, i transakcijski e-mailovi, vaša narudžba je predat, ovo je tracking koda mm-hmm. i to. I to je sve sada na Sari automatizirano. To je najbitnije, da stranka dobije račun kad dobije paket, i to su neke birokratske stvari koje su malo specifične za Sloveniju i možda isto i za Hrvatsku i Srbiju i druge zemalje, ali su bitne. Tako da, to smo sve stavili u Saru. I treća stvar zbog koje ja mislim da smo prošli kroz 22. godine, to je BI, Business Intelligence, poslovna inteligencija, koju smo napravili da radi tako da u svakom trenutku znamo koji proizvod radi profit i koji proizvod ne radi profit. Da to napravimo tako da sve kostove koji postoje bacimo unutra u BI, to su ne znam, purchase price od proizvoda, to je purchase price od proizvoda, porez, fiksni troškovi isto. Fiksni troškovi su malo specifični, da. Ali isto i to ćemo staviti unutra. I Facebook ad cost i drugi troškovi, kanali. Da, marketing kanali. I na i shipping cost sam zaboravio, i kad imaš sve to, ti točno znaš kakav profit imaš na jednom proizvodu. I isto vrlo, vrlo bitna stvar u biznis modelu koju mi imamo je plaćanje putem preuzimanja, to je cash on delivery, da.
Nisu svi paketi preuzeti, zato je vrlo bitno da ti znaš koji proizvod ima kakav procent nepreuzetih paketa, da ti znaš točno računati kakav je tvoj maksimalan cost per acquisition, da ti možeš još biti profitabilan, tako je. Treba znati lifetime value customera i to je vrlo bitno u DTC brandima, možda malo manje u general storima. Tako da isto ima poslovna inteligencija, BI ima da marketing leader zna kako rade svi media buyeri u timu. Znamo u kojim zemaljama šaljemo pakete, oni grafi to god, ali to je jedna stvar koja je promijenila kako mi radimo biznis. Prije toga smo im sve radili u Facebook Ads Manageru, ali u marcu 21. godine to nije bilo. Sve u Facebooku je bilo slabo, tako prije toga si napravio 10 kampanja, 5 ih je bilo profitabilnih na Facebooku, i pet nije. Kad je došao marec 21. sve što si napravio na Facebooku, 10 kampanja negativnih. Tako da si stvarno trebao naći neke proizvode koji imaju dobar retention, koje ljudi preuzimaju više, koji imaju dobar purchase price, nimaju veliki shipping, jeftini shipping. Znači, to je sad sve u Sari, u jednom softveru? Da, to je više manje sve u Sari, neke stvari malo kombiniramo, zato što Sara baš nije tamo što bi ja želio da je. I to je u Sari, da, i zato što ja takav kakav sam poduzetnik i to... kaže maj, pa napravio 20 i prodajat ćemo ovaj softver i drugima. Ali nije samo prodaja, nego to da mi nešto zaslužimo. Ono je puno... Ja mislim da je ovaj softver nešto što bih ja trebao na početku i bi vrlo brzije sve to napravio. Za početni e-commerce, da je to softver za njih što... Da, okay. Da. Tako da nije samo ono da mi to kasiramo, ono je puno tega, puno našog iskustva u ovom softveru koje kao knjiga ili... Da. Tako da... Zvuči svakako zanimljivo, znači to je napravljen softver na vašem use case-u i ako vama radi, zašto ne bi drugima? Da, mi to trebamo i ja neću ovog softvera za ništa na svijetu menjati, da. Da. Sara, zanimljivo. Sara, da. Ok, idemo još za kraj ili prema kraju jedno glavno pitanje. Ajde. Pričaš sam sebi sa 18 godina. Šta bi rekao sam sebi? Da, to je laki odgovor. To je nešto što dosta razmišljam. Zato što ja sam puno pričao sam sabo kad sam imao 18 godina. Stvarno, ili možda 20, ma nije to ono pričanje, ono, da, ja sam uvijek bio da razmišljanje, da mogu to i kazao bi si jednu stvar da sve to što radiš sad u 18 godina, sve je ok, sve što se ti dešava u tom trenutku, to je sve ok. Sva tvoja iskustva koja imaš, slaba, negativna, strah ili sve to je dio puta kojeg trebaš da prođeš i koji te uči da, nešto. Da, koje te uči da postaješ više uporan i to. Tako da to je definitivno jedna stvar koju mislim da trebaju svi znati. Da, znači, kad se odlučiš da budeš poduzetnik i da budeš imao firmu ili firmu, nešto, da hoćeš biti uspješan, uspješan si možeš biti i u drugi firmi, da, to da. Nije tako. A sam, kada,
odlučiš da budeš imao firmu, recimo tamo, da budeš poduzetnik. Tada si isto odlučio da znači ono da si postao sadomazo. Zato što to je, ako to ne možeš, ako ne možeš da se tučeš po kolenima sa loparom ili golf palicom ili šta hoćeš, i nema u poduzetništvu. Nema tebe u poduzetništvu. Zato što je to teška stvar. Recimo, ja sam kad sam bio 18 godina, 18 možda i prije, možda i malo kasnije, odlučio da ću to postati. Ja nikad nisam znao da će biti to takav put, ali recimo prije, kad sam bio 30, ja gledam svog život, znao sam da nisam imao nikakvog velikog uspjeha. Ja i sada mislim da to nije veliki uspjeh, da će se desiti bolje stvari. Da. Ali kad sam bio 30 godina, razmišljao sam o tom, pa šta je to, ja tu radim 10 godina, radim na ovom cilju da ću imati to, pa to, a ništa, evo, guram, ne znam, Peugeot i ništa od toga. Ali onda ideš na jedan conference party od neke konferencije ovdje u Sloveniji, upoznaješ svoju ženu na ovom partiju, evo i za 3 godine imaš, ne znam, firmu koja radi 5 miliona ili 5 godina i imaš nekog divnog djete, da. Tako da, to sve se promijeni tako. Život je čudo. Život je čudo, da. Ono, misliš da ne može biti gorije i ideš negdje tamo u library ili nešto, pa se sve promijeni. Da, da, da. Ideš u dućan ili trgovinu, kako se kaže, ne znam. Tako da, to je nešto, znači, ja imam, uvijek kažem, neki quote od Steve Jobsa. Ja mislim da od njega, nisam baš siguran. Negdje sam pročitao, on je bio Steve Jobs, kao "You can't connect the dots looking forward, you can only connect them looking backwards." Znači, svi mi, specijalno poduzetniki, uvijek gledamo napred, cilj, ovo, ono. Ali treba je pogledati i nazad, kakva je bila put. I samo kad pogledaš nazad kakva je bila put, ti je jasno da sve što se ti dešava u tom trenutku ide u pravom smjeru. Je, da, da. Sve se desi sa razlogom, da. Tek posle ga vidiš. Da, da, da. Tako je to. Tako da ja mislim da svi mladi trebaju biti uporni. Nije baš nujno da su svi poduzetnici, možeš biti dobar developer i to će biti za te odličan put. Sve je okej. Sve je okej. Samo u easy radi što te veseli. Probaj što više stvari. Što više stvari, naći nešto što te veseli i oko toga graditi. Nema veze šta, nema veze kad, doći će trenutak i to je to. Ma ne znamo kako će biti, u tom trenutku ja možem biti ovdje i u sljedećem trenutku možem biti na dnu, to nije, i to je sve što se trebamo veseliti, što su neka iskustva koje te gradi, tako da, to je... Super, to je odlično. Ja. Čuo sam prije početka ovog, si mi rekao da otvara svoj YouTube kanal, kako to? Kako će se zvati, znaš, ne znaš, čemu konkurencija. Čemu ćeš pričati, ne. Počeo sam pisati jedan Building Public, sad je Building Public vrlo popularan, Building Public u nekoj slovenskoj Facebook grupi i
će deliš svoje iskustva. Da, da, da. Specijalno od Care i od 2D Softa. Radimo i još neku aplikaciju, Shopify app i WordPress app na 2D Softu. Tako da pišemo kod toga. I razmišljao sam zašto ne bi ja malo ono, snimao, da. Tako da ja imam neka imena, to je to baš tako na početku, tako da ne znam kad ćemo otvoriti prvu epizodu. Kad bude, bit će link dole u opisu, pa pogledajte, možda je već. A evo, super, hvala ti. Pa naravno, ćemo te podržati. Tako da, ja, više manje ću pričati u kameru, neki monologi kao što bi pisao u grupi. Znači, tvoje iskustva, biznis iskustva, moje iskustva, biznis, šta se je dogodilo u prošlom tednu. Možda neki vlog. Da, ja isto malo vlog, to šta ja radim. I isto ću imati podcaste. To mi je super. Neki format koji mi je sada, kad sam puno na YouTube-u, koji mi je sada format koji mi je baš odličan. To mi je, da. To mi je nešto što ako bi mi imali, ne znam, 10 godina nazad, to bi bilo super. Tako da to je jedna stvar. Da, i malo je ono, znači, isto danas sam se bacio iz zone komforta kad sam došao ovde i... To u drugom jeziku. U drugom jeziku, prvi podcast moj i u drugom jeziku. Uvijek se treba baciti iz zone komforta. I kada se baciš iz zone komforta, to ti je nešto novo si neki naučio. Novi push. Da. I ja sam uvijek bio tako, moj stav je bio da ne dijelim previše toga što radimo, da, što naučiš. Ne, uvijek sam delio znanje, to mi nije bilo, ali kad sva se mi da dobila, ne javno to, u publiki, ali... previše sam ekstrovertiran da ne bi dijelio tega sa da, tako da to je jedna stvar koju sam odlučio i malo iz zone komforta i to je to. Mi se već radujemo tvojih prvih snimaka, sigurno. Hvala. Tako da, ja mislim da je za kraj to super. Samo nam još reci ko i kako te može kontaktirati neko od naših slušatelja. Pa svi me mogu kontaktirati, možda na neke poruke ne odgovaram i baš vi ćete vidjeti šta hoćete i svi me mogu kontaktirati, pronađite me, nemoj me dodati na Facebooku kod prijatelja, tamo imam, da, to je privatno, da, ali... LinkedIn. LinkedIn je najbolja opcija, Tilen Gašpršić u LinkedIn, co-founder 2Digit i mail može, ajde, Tilen Afna, sarasmart.io. Stavit ćemo dole u opisu to, pa. Tako da to možete i potrudit ću se da ću svima odgovoriti. To je to. Evo je, hvala ti što si došao na kanal i želim ti puno sreće u firmi i uspeha, tako i na YouTube-u, i dođi nam opet, jeli? Da, hvala tebi na povabilu i ja tebi želim puno novih subscribera i nekih dobrih ideja za videa i tako. Tako hvala. Ti. Ja.